На схадски розпатрени и прилапени шитски точки дневого шору. Розпатрени звити за прешли рок, плани роботи и финансийни плани затод рок шитских установох котрим национални совет снователь, а тиж и звити и плани роботи самого националного совиту Руснацох. Најдлужејше бешедовало о плану роботи и звиту о роботи председателя Националного совиту Руснацох Борислава Сакача у 2020 року. На схадски поставене питање прецоше прилапјуе звит о роботи председателя Националного совиту, кеди охо план роботи за 2020 рок не прилапени. Тиж було сугестии že бише акцент на тогорочну роботу совиту положил на организовање попису жителјства у Републики Србији, од чиих резултатов завиши дальша работа и финансовање наших институцијох. Було слова и о националнеј стратегии кој тротирвала по 2020 рок, а тише бешедовало и о проблемох у финансийним плану Националного совиту Руснацох за 2021 рок, у котрим за спорт нет пењежи. Mi zažili na Shatski bolo predkladanje, že više deška sport, to je sportski baviska Jaša Bakov, ktorý dobro organizovaný, ktorý stvarno robí už veci roky, že bi toho roku boli deška u finansijnim planu i budeme gledati možljivost na jaki sposob čijak združenje Jaša Bakov, ki nije robotne selo za sport, ali že bi im sredstva na jaki sposob mogli obezpečiti. Шитски точки, о котрих ше расправјало на њашкајши схадски вивршного одбору, буду распатрени и на шлидујуци схадски националного совиту Руснацох, ктора планована за пијаток 12 марец.